Greh ulazi u svet. Adam i njegova žena su bili veoma srećni što žive u prelepom vrtu koji je Bog napravio. Njih nije bila sramota što nisu nosili odeću, jer tad još nije bilo greha. Često su hodali vrtom i razgovarali sa Bogom. Ali u vrtu je bila lukava zmija. Ona reče ženi: zar vam je Bog stvarno rekao da ne smete jesti ni sa jednog drveta u vrtu? Žena odgovori zmiji: plodove sa drveta u vrtu smemo da jedemo, osim ploda sa drveta poznanja dobra i zla. Za njega Bog je rekao: ne jedite s njega niti dotičite, inače ćete umreti. Zmija reče ženi: nije to istina, sigurno nećete umreti. Zna Bog da će vam se, kad okusite njegov plod, otvoriti oči, pa ćete biti kao Bog, razlikovat ćete dobro i zlo. Žena je vidjela da je plod bio predivan i izgledao je ukusno. Ona je također želela da bude mudra, pa je uzbrala i okusila plod. Dala je i svom mužu koji je bio s njom, pa je i on jeo. Odjednom su im se oči otvorile i shvatiše da su goli. Zato su spleli smokvino lišće i napravili sebi odeću. Tada su čovjek i njegova žena čuli Boga kako šeta vrtom, pa su se sakrili među drvećem u vrtu. Onda je Bog pozvao čovjeka: gde si? Adam odgovori: čuo sam da hodaš u vrtu, ali sam se uplašio zato što sam go, pa sam se sakrio. Tada je Bog upitao: ko ti je rekao da si go? Zar si jeo plod sa drveta sa kojeg sam ti zabranio da jedeš? Čovjek je odgovorio: žena koju si ti dao da bude sa mnom mi je dala plod sa drveta, pa sam jeo. Tada je Bog pitao ženu: šta si to učinila? Žena je odgovorila: zmija me je prevarila, pa sam jela. Tada Gospod Bog reče zmiji: kad si to učinila, prokleta budi, puzat ćeš na stomaku i ješćeš prašinu. Ti i žena ćete se međusobno mrzeti, i između tvog potomstva i ženinog potomstva vladaće neprijateljstvo. Ženino dete će ti glavu satirati, a ti ćeš mu petu ujedati. Bog je tada rekao ženi: sa mukom ćeš decu rađati, žudećeš za svojim mužem, ali on će vladati nad tobom. Bog reče čoveku: zato što si poslušao svoju ženu, a mene nisi poslušao, zemlja neka bude prokleta i morat ćeš naporno raditi na uzgajanju hrane. Onda ćeš umreti i tvoje telo će se vratiti u prah. Čovjek je nazvao svoju suprugu Eva, jer je postala majka svih ljudi. A Gospod Bog načini Adamu i Evi odeću od kože, pa ih odenu. Onda Bog reče: evo, čovjek je sada postao kao jedan od nas, znajući dobro i zlo. Stoga mu se ne sme dozvoliti da jede plod sa drveta života i živi večno. Zato je Bog isterao Adama i Evu iz prelepog vrta. Bog je postavio moćne anđele na ulazu vrt, da niko ne može da jede plodove sa drveta života.